Ja strašno volim jednu definiciju iskustva koja kaže iskustvo je vlastita koža puna ožiljaka. Ne možete da imate iskustvo ako niste neke ožiljke na toj svojoj koži, znate, osetili imate, i da su vam oni zarasli. Svakako da sam ja i sebi oprostila moj pogrešan izbor i svom pogrešnom izboru sam oprostila sve ono što nije među nama bilo kako treba. Tako da je to normalno. Znate, normalno je da ljudi praštaju, jer najgore je kada se čovek nekako ukotvi, kada se okameni u toj nekoj paranoidnoj poziciji, poziciji progonjenog, poziciji mrzitelja. Mržnja je najgora ljudska emocija i ona je užasno štetna, ali štetna je upravo više za mrzitelja nego za objekt mržnje. Jer mrzitelj je taj koji se stalno truje mržnjom, objekt mržnje, do njega te otrovne igle mržnje nekada dopru, nekada i ne dopru, a objekt mržnje, odnosno mrzitelj je taj koji stalno sebe truje tim ružnim mislima, ne da sebi da izađe, a ako ne oprostimo, onda ćemo nužno završiti kao mrzitelj.